On je heroj i legenda, važan primer mladim ljudima. Bio je to i ostao. Verujem da dobra dela žive, kazala je Milica Glogovac. Veliko poštovanje, dobrodošli na kanal Srbija Info. Supruga pokojnog glumca Nebojše Glogovca, Milica, govorila je prilikom gostovanja u emisiji Kec na 11 o njemu, ćerkici Sunčici, ali i o svim važnim i zanimljivim stvarima kojima se bavi privatno i profesionalno. Jako sam ponosan na prezime koje nosim. Ono je odgovornost i ljubav. Ja sam inače Crnogorka, rođena na Cetinju i to uvek s ponosom ističem. A ovde se kamufliram naglaskom, kazala je Milica s osmehom. U Beograd sam došla da bih studirala, kao što mi iz tih krajeva volimo, objasnila je za K1. Na pitanje Aleksandra Jeftanovića i Boška Jakovljevića dokle se stiglo s inicijativom da ulica na Dorćolu ponese Nebojšino ime, Milica je kazala da je sigurna da će se to desiti. Inicijativa Jugoslovenskog dramskog pozorišta bila je da Nebojša dobije ulicu i uputili su je gradu. Mislim da je sada u toku neka birokratska procedura, nisam upućena, ali sigurna sam da će se to dogoditi jer verujem da bi to ljudi voleli. Ja volim da odvajam njegov lik i delo od onoga što smo bili mi, ali naravno da bih bila srećna da ćerki kažem ovo je ulica koja nosi ime tvog tate. To bi bilo lepo. On to zaslužuje i sigurna sam da svi mislimo da mu to i pripada. Treba da odnegujemo bolje i trajnije vrednosti. On je heroj i legenda, važan primer mladim ljudima. Bio je to i ostao. Verujem da dobra dela žive, kazala je Milica Glogovac. Otkrila je da od filmova u kojima je glumio najviše voli Munje i Kengura, a od pozorišnih predstava Hamleta. Huddersfield je uloga potpuno drugačija od njega, ali toj ulozi se diviš. To je bila jedna od njegovih omiljenih uloga, rekla je Milica i dodala da je Nebojša uz sve divne stvari ostavio svoje prijatelje. Branka Katić mi je vrlo draga i bliska prijateljica, istakla je. Ove godine festival u Nebojšinom rodnom Trebinju nije održan zbog korone. Nebojša je rođen u Trebinju i bilo je prirodno da na njegov 50. rođendan organizujemo festival baš tamo, jer je on taj divan grad mnogo voleo. Do 7. godine je živeo tamo i o njemu uvek s ponosom govorio i vraćao mu se. Meni Trebinja liči na Cetinje, to je grad sa dušom. Ove godine napravili smo pauzu zbog korone, ja sam se zadesila u izolaciji i shvatili smo da to neće moći da profunkcioniše. Sjajno je da stanemo malo i o svemu razmislimo kako bi ti dani trebalo da izgledaju. Ne treba žuriti. Sigurno je da ćemo nastaviti, pomagali su i do sada njegovi prijatelji i verujem da će i nadalje, a imamo ideju i o osnivanju fondacije. Volela bih da pod njegovim imenom rastu i razvijaju se mladi ljudi, kazala je Milica u emisiji Kec na 11 i istakla da je drago što je ustanovljena glumačka nagrada s njegovim imenom. Predstava Kaspar je sjajna, obavezno je pogledajte, a Miodrag Dragičević, prvi laureat nagrade, je sjajni mladi glumac, objasnila je Milica. Sunčica je 1. oktobra napunila 5 godina. Ime joj potpuno odgovara jer joj sunce daje život, a ona je moj život. Najlepše i najteže biti majka. Preselile smo se u Novi Beograd, kraj reke, da smo blizu gradu, ali bliže prirodi, kaže Milica i otkriva da je pasionirani sportista. Joga mi je jedna od najboljih drugarica, pomoću joge se svakog dana družim sa svojim telom. Držim i časove joge, trčim. Milica Glogovac je nezavisni novinar i kaže da je važno da stvari koje radi budu smislene. Želim da zajednica ima dobra od svega što radim, ali naravno ne možeš uvek praviti tu vrstu izbora. Najbolje funkcionišem kada sam sama sa sobom, kada pišem o onome što volim i što mi je važno. Ja sam i Instagram pesnik, volim da pišem jer pisanjem lečiš sebe. Nemam neke velike ambicije, već pišem jer je za mene to artikulacija svega što me pogađa, objasnila je Milica. Pišem za portal plavoizeleno.rs i to je nekomercijalni sajt koji se bavi zaštitom životne sredine.
Vegan Milica je kazala i da ne jede meso, ali da nikako ne voli da se tako izjašnjava kao neko ko nešto radi ili ne radi. Više volim da kažem da se trudim da živim što održivije. Proizvodnja crvenog mesa je jedan od najvećih zagađivača životne sredine. U izboru ishrane i svim drugim aspektima života baziram se na tome da to bude ok prema drugima, objasnila je Milica.